Ti si sve skrenila, dobro. Jel se ovdje voda ugrela? Ima vode. Nema vode. Daj vodu. Olivera. Eto. To je samo za kad se bude pravio film, da znate. Evo, gac. Olivera Andrić na Instagram profilu. Oliverine čarolije. I ona stvarno ima čarolije. Koji je gledao kod nas, zna to već i odavno, a ko je prati tamo isto tako dobro zna. Pogledat ćemo Instagram profil nešto kasnije. Olivera, što nam praviš? Pravim. Torta se zove pahulja. Znači, onako baš je pahulja, mekana, sočna, više filo nego kora i tako. Pa, da počnemo. Da počnemo. Da. Ovako, prvo bi, znači, kore umutila. Ovdje smo već umutili belance. Znači, ide tri belanaca na jednu koru. Tri kore se prave, znači, treba 12 belanaca. A tri kore, to je 9? To sve zajedno. Ne, ovo je 4 belanaca. Nešto ne snima. Nisam s matematikom inače super, ali vidim da ipak... Znači, 4 ide belanca. 4 belanca, da. To je umućeno. Dobro. Znači, i dodajemo 4 kašike šećera. I 4 kašike šećera. Znači, po belance tu jedna kašika šećera. Eto, kad se umutilo. Onda dodajemo kašiku brašna. Kašika brašna. I jedna kašičica sirćeta. A može limun umjesto sirćeta? Može. Ja znam da se posljednji ne osjeti sa to sirće. Ne osjeti, da. A čisto dok pravim, ja volim da mi je na limun. Dobro. Dobro. Eto je to. E, sada mi treba kalup. 24 cm. Kalup, prečik. Stavljate pek papir i ništa, znači... I samo prebacimo koru. Prebacimo koru. Izvoli, kako si ti, Olivera? Pa, dobro. Jesi li? Jel radiš puno? Pa, onako radim, da. A tvoja čera, ova lepa ovdje? A, pa ona ide u školu. I Emilija, jel' tako? U školu ima 15 godina, nedavno bio rođendan. Sad ćete da vidite šta je Olivera smislila. Aj ti reci da neću ja baš, jer ti si to uradila. Da ja kažem? Da, ti kažeš. Pa ovako, pošto nam je bio rođendan, pošto ste me zvali za kad mi je bio rođendan, a i Emi je bio rođendan skoro i mom sinu, tako da smo rješili da vas malo počastimo. I obećali smo i u prošloj emisiji da ćemo nešto doneti, pečeno na 4 noge, tako da doneli smo jedno pečenje. Da se poslužite. Znači, nevjerovatne, mi smo zaboravili što je rekla prošli put, mi to onako, a ona stvarno žena donela. Hvala, Olja. Evo, stavi ovdje da se peče, na koliko stepeni? Na 200 stepeni, jedno 10 minuta. 10 minuta. Ima, jesi ti možda manekenka, tako mi izgledaš, vitko, tanko? Da. Jesi? Da. Gde? Mora agencija Select. A, pa tamo je divno. Pozdravi Nebojku. Da. E, od onih 12 belanaca, ostalo nam je 12 žumanaca. Da. I to ćemo ovdje skuvati na pari. Na pari. Dobro. Uključit ću. Ja sam malo pomerila, pošto je voda počela da vri. Daj to pečenje, Olja. Pa evo, treba neko da donese. Veso. Ovo je hleb. Ti si hleb donela. Da, domaći hleb iz naše lokalne pekare. Kao i prošlo što je bilo, pa svidao vam se. Jel' tako? Donela bila i sad si opet. Ona je sjajna. Izvinju, u kom se mesu sve to nalazi za one koji nisu gledali? U januar. I pečenje, i pekara, i sve. Ja ću na ovoj strani samo ovo da otvorim, a ti tamo svoje. A gdje volim ovo krckavo dozgo? Opa, ja jedino od toga volim krckavo i uši. I uši, ozbiljno i uši. To sam pojela. I ja. Marinče! To je bio Vesa. Ovo je bio Vesa. Ne, ne, to sam se približio. Slobodno. On bi da se pridruži, aha, dođi Veso, ajde. Veso može seći hleb. Da, evo Veso, kaže Olivera, može da sečeš hleb, izvoli. Tako ti rekla. Dobro. Ti si mislila da ćeš da jedeš odmah, moje druškane. Evo je već ušla neka mua. Ne, nego da javim mužu da... On je htio da kupi neki hamburger, pa da mu javljam da Boga mi ne kupuje pored ovoga hamburgera. Možete ovo kuvati, a ja ću s ovim.
da stavim, da pravim drugi deo fila od tog prvog. Dva pudinga od vanile. Od vanile. Da. 4 kašike šećera i malo razmutimo mleka, znači od 500 ml. E, sad Vesu, uzmi tanjer pa jedi. Ajde, zaslužio si. Isto koja leba. Samo da završimo, Dino i svi. Dobro, završi. I onda stavimo u ovo mleko da skuvamo puding. Može. Pogledajte Oliverin profil, Oliverine čarolije i sad vidite šta sve ima. Sve radiš ti ovako sama, Tote? Da, sama. Ti si sama učila dekoraciju ili... Sama, pa volim da pravim, da si igram. Jeli? To najviše volim da radim. Ajde, ono, napravim tortu, to... Ovaj, to... Brzo, to svi znaju. To se podrazumeva. Da, to se podrazumeva. E, onda kreće, znači, dekoracija. Najviše volim da napravim 3D torte i figurice i cvetiće. To najviše volim. Ma da. I nije ti žao kad ljudi dođu samo i pojedu? Pa, ne znam, nisam ih videla. A ti se toliko truda. Ti samo isporučiš. Obično deca ne daju da se seku torte. Pa da, žao im bude. Pa znam. Ali šta će mora. Oliverine čarolije. Sve, ja ne znam koja je lepša od koje. Sve su predivne. A znamo da su ukuse. Jo, vidi zekonju slatkog. I za venčanje, i za krštenja, i čestitke i pozdravi, sve imamo. Bravo, Olja. E, tako. Pa ništa, onda ovaj zapakovan je... Možu, tako nisam ja rekla, majke. Mislim da je muž suprug bio negde prošle put kad smo bili pa nije mogao da proba suhomesnatu. Znam da si nešto regla. Jel tako bila? Da, rekao da. I eto. Sad je tu, valjda. Sad je tu. Trebalo bi. Eto. Ne kontrolišem ga, možda bi valjalo. Da. E, u ovaj fil, puding, stavimo 200 grama bele čokolade, znači odmah da se otopi. Bele, dok je još vruć, tako? Da, jeste. Pa tako je najlakše nego kasnije da se topi. A pogledajte iza, jedu, niko kameru više ne drži. Jel nas snima neko? Pustili kamere, ništa. Masne vam ruke, pa ne možete kameru. Kakav posao imaju ovi naši, Olja. Evo, ovo je skuvano, samo treba još da se malo otopi čokoladice i to je to. I to je to, dobro. Da, ide 250 grama margarine ili 250 grama putera sta. Dobro. To se umuti. To umutiš i onda dodaješ ostalo. Da. E, tako. Jel više volite jagnjeće ili prasjeće? Šta volite više? Ne biramo. Ne. Evo, stavljamo prvo ovaj puding. Unutra u maslac. Da, da se to lepo razmuti. Zatim, to sve umuti zajedno. Da, umuti malo. Ok. E, znači, bitno je samo da se sve to prethodno ohladi. To je važno, je li tako? I onda stavimo ova ohlađena žumanca. Ohlađena žumanca idu unutra. Da, to sve pomeša. I to je taj prvi fil. Koji ti torte najtraženije po ukusu? A po izgledu isto? Po ukusu? Pa čokoladne. Čokoladne? Ma da, kako ko, neko traži voće, neko čokoladne. Uglavnom, čokoladne sa dosta lešnika. Sa dosta lešnika? Ne oraha, nego lešnika? Lešnika, da. A, vidiš. Pošto trošim dosta Da. Da, zanimljivo. Nekad su bili orasi. Da, naravno, reforma, nemam pojma. Da. Znači, šta se ide, ali, znači, lešnici. I onda ja u svaku tortu dodajem malo više lešnika. Ono da ne sameljem skroz, nego onako da krckam. Da krckam. Da. Pošto ja to volim i sad. Valjda vole i drugi. Da, da. I tako. To je to. Odlično. E, mislim da mi dosta ovo za muža, jest? Znači, to je taj prvi fil. Prvi fil gotov. Vi ste čuli Vesu. Rekao je koliko muževa imaš. Ha, sad vidi Vesu. Evo mu, pa nek se najede. Ja, Bož. Da je živ i zdrav. Evo, pa nek mu neko ponese.
Hvala Bože kakvu ženu ima. Očas posle moj napravila. Ruža, hvala ti, Olja moja. Ok. Onda, idemo dalje. Drugi fil ide 250 grama šlaga i 200 ml vode. Tu smo umutili ovo. Ovde? Da. I onda, pošto je već umućeno, ne treba još da se umuti. I dodajemo jednu kiselu pavlaku. 180 grama, ona čašica. To mi se sviđa, što je kisela pavlaka. Ja obožam kada u filovima kisela pavlaka. Imaju neki, nisu mi prejaki i preteški. Da. Super. To umutite i promešajte. To si ručno mogla, je li tako? Pa mogla sam sad da ne perem ovo. Shvatila sam. E, i onda stavljamo 200 grama mlevenog keksa. 200 grama mlevenog keksa u taj fil ide. Yes. Baš je lepako torta, sa tim filovima baš mi se dopada. I to je drugi fil. Piše ta pavlaka na frižideru, samo baci pomeda. Piše, pisala je paprika, sad piše ovo. Promenili smo. Da, evo dole, dole. Evo, piše. Jako lep styling, jako lepo. Moderno, prezvega. Me uvek navuče na tanak led. Ja sve vreme gledam da ne izađem iz okvira pulta, da se ne vide čarapice, pa hladno mi je. Šta ćemo se slikati? Šta da radim? Aj, kažu moderne, ovo malo sutra. Neka te neka. A vidiš šta sad nećeš dobiti. Imamo i pečenje i tortu koje pravi Olja. Aha. Pa slano, pa slatko. Pa je... Ja sam rekla jako lijep sada. Dobro, dobro. Zanimljivo jeste, 100%. Da, dobro. To je drugi film. I treći fil, umutili smo 200 grama šlaga i 150 ml vode. To je gotovo. To je samo šlag? Da. Ok. I to je to. Korice sam donela. Znači ove koje si već ispekla, to je ova koja se peče. Ovo nam isto gotovo. Imamo još jedno. Evo je. Da, da. Ako bude trebalo, ako ti se nešto desi sa jednom, imaš rezervu. To da ću uspela. I ništa, znači sad ćemo slagati. Da slažemo. To je jedna stvari sladole torta. Kako si ti nazvala? Pahulja torta. Ili pahulja. Ja mislim, kako sam probala, je posjećan na onu krempitu. Pošto panke i korice, da. Na krempitu? Ja volim krempitu jako. To je takav klasik, a jako posjeća na nju. Znači, pošto ajde ima tri kore, ajde podelimo na dva dela. Šta znači to? Na dva dela, znači da prekupim samo korom. Aha, a nećeš na treću stavljati, to misliš? Pa ne moram, ja ne praktikujem zato što ovaj fil je od gore i onda u frižderu se to osuši ovako kad je kora i onda neće se sušiti. Neće da se osuši? Da. Eto, zanimljivo, svako ima neku svoju caku. Da. Dobro, dobro. Eto, to je to. Znači, vama svima rođendan u isto vreme, otprilike. Pa, Emilij je 7. Moje je 19. A Nikoli je 23. septembra. Ja, misliš, je to zgodno. Pa, da se... Od vas onda baš slavi. Šta se? Pa, rekao, dobila sam za rođendan poklon dvoje dece. Najlepši mogući ti je to poklon na svijet. I onda kad slavimo, slavimo sva tri odjedno. Pa, pametno. Tako je. Kad pitaju mog muža... Kome slaviš rođendan? Slavim od dvoje djece i od žene. Svi zajedno. Pazi, s jedne strane je lakše slaviti ujedno, a jedino njemu malo teže kad sve poklone obezbedi za sve tri strane. Uf, da, teško mu je. U istom mesecu. To znači da ste svi u horoskopu šta? Device. I ja danon sa vama. Samo ne znam, ovo je Nikola 23. pa ne znam da li je vaga ili device. A, negdje na pola, jel? Da. A muž šta je? Vodolija. A, on je neki onako. Pa onako. Pa ne, onako, dobar. Dobro. Šta se sve? Vodolija. Dobro. Dobrica, da. Pa jeste. Može da nas trpi. Pa ne mogu da zamisliti neku Vodoliju koja je neka agresivna i neka... Pa da. Dakle, rekao ja. Ne, dobro, okej. Sam ja ovdje rekla, znači, prvi, drugi, treći fil. Znači, stavila si i žuti, i ovaj sa keksom. I šlag. I šlag. Da. Dobro. Idemo opet. Baš mi se jede ova torta. Peć, slobodno. Hoću, nego šta ću. Znaš što je kod mene? Ja prvo jedem slatko pa slano, zato što mi slatko ne znam kako to moguće i otvori apetit. Ima još neko takav? Ima? Da. Mi smo takve, jel? Da nisi ti u horoskopu, Dević? Nisam. I šlag za kraj. Znači, ovo ću staviti u frižider, a ti ćeš otvoriti i izneti tortu koja je nešto u ovom stilu.
A sad ti razmišljaj u kom. Kakva fora, ljudi! Vi si genije! Molim te, ti iznesi ove grote da ja sad uzimam slavu, uzmijem. Pa ti si genije, majke mi mile. Pogledajte šta je Olivera napravila. Pa nemam reči. Eto, slano Čekaj. Pečenje i ovaj slatko. Pogledajte, daj, daj mi ovo pečenje, molim da prinesi ovde. Čekaj, čekaj. Oduševljena sam. A koliko ti je trebalo da napraviš ovo prasence? Pa, pre dva dana sam znači napravila i juče sam ukrašavala i eto danas lepo se stegla i to. Eto, rekao nešto na ovu foru. Čekaj, čekaj. Ako, znači, dekoracija trebala ti je ceo dan ili koliko vremena treba za ovakvu dekoraciju? Pa ne znam, možda mi je trebalo možda 2-3 sata. Samo? Ma daj! Pa nije to teško. Pa kako nije, čoveče? Pa ja ne bih znala da nacrtam prase ovako. Kamo li da ga napravim? Pa ne, pogledajte. Neverovatno, svaka ti čast. Stvarno. I to je ta torta što smo pravili. Ne znam odakle da krenem. Od ovog praseta ili od ovog? Šta, šta birate? Šta vam se više jede? Prase, slatko, prase, slano? Slano, slano. Pa slano, pa onda ide slatko. Original, slatko, kako ko? Ženu glavu, slatko, muškarci, slatko. Tačno sam znala. Muška torta, ženska torta. To mi je tako. U životu. Možemo da pričamo šta hoćemo. Olivera. Da li zasećam? Seci Oliverine čarolije, kao što vidite, su stvarno čarolije u bukvalnom smislu te reči. Na Instagramu ćete vidjeti još to šta. Pa da, rekla sam da volim da napravim 3D tort. Baš je 3D. Baš ovako uživim. Baš je svaka ti čast. Znači, ovdje treba imati talent. Ovo se ne može ni naučiti. Ovo je, nije samo zanat. Moraš da imaš osjećaj. Ja kažem ti, ja bi pravila prasa, izbala bi mi žaba, verovatno. Ili... Pa ne, jeste. Odakle da počne? Ne znam, od repa. Manje mi je žao repa nego... Ajde, ovako ćemo ono čisto zvuk preseka da se vidi. Ajde. Veso. Veso. A unutra je ova torta koju smo sad pravili. Mhm. Op, op, op. I jaoj, kakav sladoled. Odnosno pasulja torta. Sad možeš još i ovo parče, pa ti sam da lepše vidjeti presek. Da. Mislim, jete zbog preseka. Ko će da proba? Prase, Vesa, ajde Vesa, dođi. Vesa, sve probam. Jeo si slano, prase, aj sad slatko. Ajde, Veso, naš. Pa nemam reči, zaista. Ede, okreni. Okreni, okreni da se vidi ovako. Okrenulo vam prase pozadino. Dakle, mu mikrofon. Posjećam krempicu, jel? Jedno i drugo prase su odlične. Odlične. Ne znam se ko je bolje. Ja da ti kažem, ovdje je Olivera najbolja. Jer je sve ona ovo osmislila, napravila. Jeste, svaka ti žast. Ne, stvarno, stvarno, pogledaj kako lepo izgleda ovo. Reči nemam. Majster, svaka čast. Kakve talente imamo mi kod nas, u stvari. I baš mi je drago što imamo priliku da vam pokažemo, da se upoznamo svi zajedno. Mislim, Olivera je već stari naš član, ali možda neko nije gledao pa je sad uspeo. Olivera, Emilija, kod kuće, kako se zove sin? Nikola. Nikola, pozdrav i za tebe, a za muža posebno. Dragan. Dragane, pozdrav i za tebe. Znamo se mi već svi, tu je. Naša, iza. Pa gdje su cara, što nisi došao ovdje? Neće, neće, dobro. Pa može doći. Oliverine čarolije na Instagram profilu i uživajte što u ovom slanom, što u slatkom prasetu.